Ja mislim da se dovoljno ne razumete. Ti pričaš jedno, a on priča drugo, znaš, ono... Da se ne razumete dobro ili, ili... Ma bolje da ćuti. Šta? Reci, Zorica. Pa, a nekako ti ga, znaš, što bi, ovaj... Što bi moj otac rekao, ja te krstim, a ti prdiš, ne bilo mu živo. Ti pričaš jedno, on odgovara drugo. Ko je rekao i jednog momenta kako je skočio kad si rekla za, za ovaj jer ke prosto me onako stresnulo da on tako skoči šta se ti mešaš u moji odnose sa Goranom. Kao da je tebi krivo kako ćeš ti da se on kako će on da se odnosi s Goranom. Pa mjao, znači to nije bila pa, panika, nanda nije, ali ja nemam pravo da se mešam. Ali je tako odreagovao, kao da si ti sad njemu zabranila da se on druži s Goranom. Eto tako je ispalo.